Kada smo počeli, ne slutili nismo da će ovaj park biti druga kuća ovim ljudima, migrantima, izbeglicama, evo ih tu su. Da, pa to niko nije slutio, a oni obavešteniji koji se bave tim svetskim krizama i svetskim stvarima su trebali da znaju. Mi ih imamo ovde, ali ne u tako velikom broju, u mnogim mestima je to veliki, veliki broj i veliki problem za te gradove. Mi ih imamo ovde, ako oni budu neko vreme, onda se autobusima prevezu na neku drugu lokaciju. Šta da se radi, imali smo i mi te ta dešavanja, i mi te strahote, ratove, izbjeglice. Vaši ljudi ih razumeju i ovde prihvataju. Pa šta će nam, tu su oni, ne diramo ih. Šta da se radi, to je valjda neki trenutak koji će valjda da prođe, a eto dok su tu mi moramo da ih poštujemo i da... I to su ljudi. Bar to koliko možemo tako. Gospodin Tolić, ja želim da vam se zahvalim. Mi punimo 9. godinu rada, da vam se zahvalim na iskrenoj saradnji. Uvek ste bili spremni za rad, za razgovore, što je za nas posao bilo uvek veoma bitno. Da, evo, ja da vam čestitam tu godišnjicu. Vi kao da radite 29 godina, jer vi radite 3 puta više od drugih. Tih 9 godina u tom poslu se razvuklo na mnogo više, neki to ne urade za mnogo veći broj godina, ali svakako hvala i vama što ste pratili nas, što ste u stvari građanima omogućili da vide naš rad i da se eto na neki način preko vas komuniciramo sa građanima. Oni često pozovu i vas, pa ukažu na neki problem, a vi onda vratite to do nas pa to rešimo. Ta saradnja je bila dobra i da je to nastavimo. Kako smo vi i ja često govorili, cilj nam je isti, Pirot i Piroćanci. Pa valjda to treba da bude cilj svih nas ovde, da nam bude što bolje, jer smo mi ovde i ovde ćemo živeti. Eto, pomenuli smo ove ljude, oni su ostali bez svog Pirota ili bez nekog svog mesta, pa im nije lako, evo ih idu, tumaraju. Najbolje je da budemo ovde. I da budemo ljudi u svemu. I da budemo ljudi i da sredimo taj naš prostor što je moguće bolje, da olakšamo i sebi i drugima životu.